Gdje si sultane moj? Evo sad se upalio, nema 2 minute. Kakav si mi oko moje? Evo, onaj vepar me iznervirao, pa sam ljudima malo pojasnio neke stvari za vepra. On je ovo. E. Ja. Zula, ti ga znaš najbolje. Ti ga najbolje znaš. Ti si, vidi ovo ljudi. Zula je početak kad je on, dobro sjećam, ja sam to nešto pratio, ali sam to upratio. Kad je pričao, mene je kao Zula branio čitav život. Za mene isto pričao da sam don. I on da sam onda dođe kraj. I kaže za tebe ili za mene a nešto. I onda on dođe, a šta će on za tebe pričao, bolan jesi ti budala, bolan moj Zula. Pa znao se ko si ti, ko je on, bolan, to je jedna kotlarčina cinkaroš koji radi sve spletke sa policijom. Evo, to ti znaš. Postoji u Zenci Zula Fače. Veći šmeker u istoriji Zence. Postoje od ti reći u istoriji, od kad postoji, znači, bilo je dosta tamo šmekera, ja znam. Doću kod Ade, evo sam veći se nije rodio. Nema većeg šmekera, Zenca nije vidjela, ne Zenca ni Sarajevo. Faču, imam evo... A nikad, ono, evo... Faču, evo, kod meni je skoro 400 ljudi, 350, kod tebi isto ima 300, 400, nebitno znači. Ljudi, imam evo poruke, gdje mu prije 5 dana govorim, hajde, gdje ćeš da se nađem? Znate šta mi kaže? Evo ja ću to objaviti. Odo ja u Sipu, pa ti sa Sipom rješavam. Odo u Sipu, kaže. Sipu. Pa i meni je to isto uradio, zovno mi gore policiju moje mi djece. I onda dođe, ja kam evo dođe na Vlasonovo, na Vlasonovo se može i baciti pištolj u rijeku i pobjeći ovo, dođeš, evo i da vidiš kao oš izaći odatle. Da vidiš oš izaći. Ali eto, on je nebitan zvon, znaš šta, on je nebitan i ta policija gore stari grad, to je sve uvezano, ti znaš kako je, ne moraš ti, ja to pričam, ti znaš kako je to i s Pirijom bilo i kako to gore funkcioniše u starom gradu, to dadnete ljudi 100 maraka, 100 eura i moraš to reći. Eto, to vam je Odo, ljubim te, pozdravljam te. Šta je bilo, ne znam šta je bilo. Treli se slučajno, ja neku Elmu dodao. A valjda to je njegov lažni profil. Ja pricnuo Elma da igra meč i on privatio, vidi kao ovog šmekera izađe. Ja šmeker, jebem li ti. Ja šmeker. Faćo, Bože, sad ću. Pa to ti ovaj TikTok Zula, vidi ovo, nemaš ti ovo, ja sam u početku mahnito, ludio. Šta znači, znaš, pričaju o tebi ljudi neistine, pričaju ovo, znaš. Faćo, nije ti mene znaš ko sam ja, ti mene znaš ko dijete, bolam, ti ko dijete znaš da ti, ko sam ja. I onda dođe ljudi poput Hača i onda pričaju, razumiješ, one laži, one neistine. To je naš, to je mene u početku, sad. Jer su to ljudi vidjeli, provali, razumiješ. To je jedno štene, bolam, već se nemoj pal doći. On je, Zula, nisam u Sarajevu, dolazim, čućemo se. Trebao bi 90... 99% sam sutra ili prekustra, najdalje prekustra. Pa ćemo sjeti pod kafu, ne mogu da to, bo ne mogu. A to kad dođe čovjek sa kredibilitetom, kad dođe čovjek koji ima nešto iza sebe i kaže pa da zapin, da Bog da ja nikad sreće nemo, nija ni moja djeca, ako se ikad veći šmeker od njega rodio, ikad, pa ko može, evo ti izbio u Zenicu, bili smo zajedno. Ko može pričati za televiziju nego šmeker? Ko? Hajde, rec, ko? Što mene neko nije pustio, pričam. Sad ti je bolač. Zna se koga je sve ošme, ko, šta? Šta je, evo, vidi, ja to ljudima sam pričao. Šta je njemu najšerak tamo radi? Evo, sudionik stoga. Jel smio izaći na šet? Bolan šlihto su acijendi šerak, ja mu kažem, bolan šta mu se više šlihtaš toliko, pa u redu, gotiviš ga, pošlije ga, vrijedan, momak, okej, okay. Ali bolan, najbolje je još jaran da mu gusce daš. Najbolje je još da te zvekne jaran, ulju i čao, čo je tako mu ja govorio, bježima. Pokaži te poruke što ti je poslao, onaj, kako se zove, onaj za sit.
Pa ja to ljudima non stop Pa ne govorim, samo non to, imam stop. ja kako mi čarape oblači, imam ja kako šmrče za Ramazan, nego nisam ja taj da ja... Imam i ja kako šmrče za Ramazan. Pa ja. Imam i ja to. Pa ja. Znači, evo ovaj mali, ovaj, kako zove ovaj, pa on ga je sve ga je urinirao i ga je, mislim, dečko iz priče, najmali što je sa mnom, što ga je nagovorio na mene, pa se on meni izvinio na jale mali. Pa sve je iz priče od momak šta je, ko je bolan. Zamajava ovde javno ove ljude, bolan. Upravo to. Znači, najdalje sam prekustra u Sarajevo. Ako bolje. Ide, ljubite brat, poslame kući i čujemo se. Ćao, ćao.